makar. Vićem ti loptom, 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 ideš u iznošenje. Šta će ti? Imaš pas, jednostavan pas, preostavi pas. Znači, dugo je kad otvorite ovde kao Bojan, kad je ušao ili ti, kad imaš širinu, uđi s loptom, ponesi osvoj. Kad idemo na 3, 4 ili 5 ljudi u rasporedu da idemo u vođenje, nema potrebe. Još dolazi na 10 i još budi glasniji i još traži. Jesi čuo? Iz tog prostora i sad nešto se sad dao loptu nego ono što sam ti rekao i pre početka. Još se zavuci tu. Šta nam opet fali? Nemamo opet centar shot Lajko, nemamo centar shot Bože s ove strane. Boća, imao si jednu situaciju gde smo odlično, mali ti otiše iza leđa i ti dođeš na kontra, uđeš u tri zelene i izgubimo loptu. Samo ga ispuštam. I on tebe i ti njega. I stalno tim ponavljanjima, pogotovo vas dvojica. Znači, Lajko, još da dođemo sigurniji. Kad je Fićo, brže spuštam u onoj situaciji kad je Bojan otišao, kad je pukao. Moram brzo da spustim, a nema, vidi, sve ostavljamo vam. Šone, sve dobro. I ovo samo ono što ti rekao. Pa krenem, sastanem jedna, dve, pa sačekam pa dođem. Znači, ne mora svaka video, sve drugo, okej, okay, sve super. Još priča, još komunikacije, dobro. Znači, da samo da držimo ovaj ritam. Mnogo mi je bitno da držimo ovaj ritam još jedno 20-25 minuta. Jel jasno? Čiki, tap, namestio si na levu. Ako si došao, udar. Nema, vidi, nema čeka, oni mora da budu tu. Stojke mora da napadne prvu, pati mora da stigne. Ovaj Mita tamo sa ove strane mora popuniti. Znači, ako budemo mi sačekali njih, to je momenat, ti si stao, ovaj će dođe, napravit će nam blok, ništa. Opet ćemo da je zgazimo i opet idemo. U krajnjem slučaju, iz te lopte ćemo dobiti korner, dobit ćemo nešto. Znači, ako smo radili toliko da smo namestili za centar šut viši, s jedne i s druge strane. Stojke. Još više. Znači, čim vidiš taj hop, odvoj. I onda čim je odvojio prvi Neša ili ti, samo mu dođite na saradnju. Najjednostavnija stvar. Jel može? Ajmo. Ne ladi. Yeah.